Šta znači jedan ovakav kamp za grad kakav je Kragujevac, s obzirom da je to košarkaški grad? Pa veliki znači za grad, znači za, i za ovu ustanovu gde se održava i za ceo grad i za trenere pre svega koji se edukuju. Imamo uzor doktoru Nenadu Truliću koji nesebično deli znanje sa nama, tako da ćemo posle ovog kampa i mi treneri biti na jednom sigurno višem nivou, a onda ćemo tokom godine sa igračima da to razrađujemo da bi i oni bili bolji. Jer u principu za ovih 10 dana dečaci ne mogu nešto mnogo da napreduju, ali po meni najviše napredujemo mi treneri i nakon toga u radu tokom godine to što budemo odradili daće rezultata i na dečake.